Evropska nedelja kodiranja je nedelja koja je usmerena na kreativnost, rešavanje problema i saradnju kroz programiranje i druge tehnološke aktivnosti, sa idejom da se promoviše i unaprede osnovna informatička znanja i veštine, da se programiranje učini vidljivim i dostupnim svim generacijama. Osnovna škola Emilija Ostojić pokazala je više puta da ide u korak sa vremenom, pa je tako i ovu Evropsku nedelju kodiranja raznim aktivnostima obeležila u svojoj školi. Kreativne radionice ovoga puta bile su namenjene za one najmlađe, sa ciljem da učenike nižih razreda uključe u svet robotike. Pa cilj je da deca kroz ove aktivnosti razviju neko logičko mišljenje, kritičko neko mišljenje, rešavanje problema, što će ih dovesti na ideju da i oni budu konstruktori nekih programskih jezika ili robota, svega onog što je vezano za informaciono-komunikacione tehnologije, a što je sada prednost bez koje ne možemo prosto da funkcionišemo ni u običnom životu. Već duži niz godina učenici starijih razreda osnovne škole Emilija Ostojić na raznim takmičenjima iz robotike i programiranja uz pomoć mikrobita osvajaju prestižne nagrade. Njihovi radovi, makete i u prošloj školskoj godini odneli su veliki broj medalja i pohvala. I upravo te svoje radove učenici od 6. do 8. razreda prezentovali su svojim mlađim drugarima, pokušavajući da ih zainteresuju, ali i razviju im neka buduće interesovanje za svet tehnike i tehnologije. Ja sam danas ja predstavila robotsku ruku ili ti maketu robotske ruke, a ona pomaže da učenici dobiju, mislim kao da dostavlja materijal za izradu nekih vežbi, nekih, ne znam tačno dobija, kao nekih radova. I sad ona može da se koristi u fabrikama, a može i u učionicama, može, mislim, kao svugde da se koristi, zato što je namenjena za sve. A reci mi, kakvi su učenici, da li su sve razumeli? Da, jesu oni, ja sam stvarno zadivljena jer oni kao znaju i bez moje pomoći već da rade ovo, jako su mi zanimljivi i smiješni su mi, ali i slušaju i dobri su, jako dobri. Ja sam pre svega mlađim učenicima pokazivao u programu Scratchu kako mogu da se snađu i nešto da nacrtaju i jednog robota sam programirao kako bi on hodao, to jest išao po točkićima. Cilj ove prezentacije je da naš robot Sahara pronađe putnike koji su izgubljeni u njoj. Veliki broj dece je zainteresovano za našu prezentaciju jer smo prezentaciju prilagodili njihovom uzrastu. Zadovoljni su prezentacijom, veliki odaziv dece i zanimljivo im je, pričamo pričice o robotu Sahari i nadam se da im je bilo lepo na današnjem času. A da su šestaci, sedmaci i osmaci bili dobri učitelji i predavači i da su uspeli u svojoj misiji, dokaz su njihovi učenici koji su itekako sve dobro razumeli. Najviše mi se svidla ona tamo priča gde je dečak bio izgubljen i trebali su da ga pronađu. I onda sa onim mikročipovima su pronašli dečaka. Najviše mi se dopala robotska ruka i kodovi. Videla sam automobila koji pokreće i vozi se. Onda sam videla robota koji traži jednog dečaka, a i videla sam neku kao robotsku ruku, ona pomaže i upravlja kao nekom detetu koje možda treba pomoć. Ja sam video jednog robota koji u pustinji traži jednog izgubljenog dečaka i nosi ga u jednu jazbinu da vidi da li je dobro, da li može da ide u pustinju. Ako bude tužan smajlić, znači da ne može. Ako je srećan, može. I zato što to meri temperaturu u pustinji. Bio mi je zabavan i videla sam kako neka deca stvarno nešto puno rade i bore se da bi nešto lepo napravili. Meni se najviše svidao kad sam se igrala tamo u pustinji, kad je neki dečak se izgubio u Sahari. Poznato je da potvrda stečenog znanja sa predavanja stiže u vidu diploma, pa je tako bilo i ovoga puta.
Na kraju ove nedelje kodiranja svaki učitelj sa svojim učenicima je dobio sertifikat kao potvrdu o učešću u Evropskoj nedelji kodiranja.